Prilikom obilaska mesne organizacije penzionera u Futogu, gradonačenik Miloš Vučević rekao je da gradska vlast u prethodne četiri godine je pokazala da najstariji sugrađani nisu zaboravljeni i grad je za ovu populaciju uradio dosta toga. Mi smo nas sada otvorili kancelariju za stare, Mi smo nastavili da držemo jednu visoku notu socijalne komponente za one penzionere kojima je pomoć najpotrebnija. Mi smo naše novostadske penzionere slali i u banje i na more. U posljednjoj fazi, u trećoj fazi smo rekonstrukcije doma penzionera u Poštanskoj ulici u centru Novog Sada, to je više desetine miliona dinara iz budžeta grada direktno uloženo, to će biti jedan od najreprezentativnijih objekata, ne samo u Novom Sadu, nego rekao bi u celoj državi Srbiji koji imaju penzionere i mnogo toga je pred nama. Ali ono što je najvažnija poruka moja na penzionerima jeste da su oni, oni podneli najveći teret svih ovih mera kroz koje je naša država prolazila, zahvaljujući njima, Država Srbija je danas konsolidovana i stabilizovana finansijski i ekonomski, zahvaljujući njima, pre svega njima, našim penzionirima, Srbija nije otišao u put bankrostva kako su nas vodili oni do 2012. koji su vodili državu i zahvaljujući njima mi imamo obavezu da pokažemo jednu međugeneracijsku solidarnost i da znamo da im se odužemo za sve to što rade. I zato sam ja spreman kao gradonačovjek, nadam se i naredne četiri godine da im pružim još bolju ruku saradnje i da još više radimo zadnje. Novi dom kulture u Futogu, čije izgradnje je pri kraju. Deo prostorije ustupiće upravo penzionerima, što nije iznenađenje ukoliko se uzme u obzir da penzionera u Novom Sadu ima oko 60.000. Mesta zajednica Futog i ljudi iz Futoga koji vode ovo mesto i koji su u komunikaciji sa mnom predložili da a, novi, zaista velelepni objekat kulturnog centra u Futogu, nadam se će se zvati Branko Ćopić, kako je i poslanica Bradović predložila, a, jedan deo prostora Ustupi i udruženju penzionera, mestno organizaciju Futogoda koriste, što je bilo ovako isto jedna, jedan znak podrške za njihov normalan rad. Izgradnja kulturno-informativnog centra u ulici Sime Šola je počela u februaru 2015. A kako je rekao gradonačelnik, objekat će biti gotov na proleće. Investitor je poslovni prostor, a izvođač radova, NPN Gradnja, Novi Sad.